svima, hoću ovo, jel može? Naravno, dakle pritiskam. Stigla je pomoć. Bacajte, ja hvatam. Hvala. O, kako slatko. Hajde, dušo, sedi ovdje. Sad ću staviti bombone u činiju. Odlično. A zatim ću preliti sve slatkim gelom. O, to je nešto neverovatno. Da, a još imam veoma zanimljiv kofer. Pogledajte šta sve ima u njemu. Nešto mi govori da će pobjeda u ovom krugu sigurno biti moja. Tako je. Dodajem različite boje. To će biti jednostavno sjajno. O, da. Još plava boja i ljubičasta. Eto. Hajde da vidimo šta je ispalo. O, kako se smešno trese. Ostalo je da stavim unutra princezu. Lepotica. Kako vam se sviđa? Ma ništa posebno. A sad ću ti pokazati kako treba. Idemo! Šta se ovdje dešava? Možda je vreme da se zaustavite, bako! Stanite! Pa dobro. Svakako sam završila. Dođi kod mene, moje princezo. Treba malo da te očešljam. Eto. Sedi ovdje. A sad ću sve preliti čokoladom. Kako lepo curi. Nevjerovatno. Wow. Hoću i ja. Ne. A šta ako se zamenimo? Ja tebi čokoladu, a ti meni bombone. Naravno. Kakva lepota. Jedva čekam da probam. To je veoma ukusno. Šta? Nema više? Jo. Eto, kod mene je sve spremno. Da, i kod mene isto. Ali kod mene ništa nije spremno, šta da radim? Tačno. Imam najukusniju žvaku. Sad ću napraviti od nje prelepu haljinu. Super. Omotaću tortu ovako. Ekstra. A lutku ću staviti u sredinu. Joj, kakva je lepa. Svaka ti čast. Prijatno. Wow, neverovatno, svaka vam čast. Jedva čekam da probam sve. Kako ukusno. Veoma mi se dopalo. Da, hoću još. Super. Okej, a što imam ovdje? Izgleda jako dobro. Sad ću probati, jedva čekam. Pa to je žvaka, nevjerovatno. Znači mogu i balon da napravim. Cool. Lutkice, sad ću i tebe probati. Ti imaš žele haljinu? To je zanimljivo. Da, i to je prilično dobro. Divno. Čak ne znam koga da izaberem. Znate šta? Vi ste pobednici. Čestitam. Svaka nam čast. Da. Wow, znam. Hoću kajganu sa slaninom. U redu, hajde da počnemo. Treba će mi jaje. I razbija. To je bilo profesionalno. Svako jaje ide u posebni kalup, da. Sada pažljivo uzimam i prebacujem sve u tiganj. I obavezno treba dodati so i biber. Tako je. Odlično, sve se skuvalo, može da se vadi. Pažljivo, jaja su vruća. Stavljam sve na tanjir i ukrašavam. I obavezno treba dodati prelep sos za roštilj. Da, to je to. Moje jelo je spremno. Ništa posebno. Sad ću vam pokazati kako se pravi lep doručak. Kako to uopšte može da se jede?
Ja ću napraviti veoma ukusno i zdravo jelo. To će biti mnogo dobro. Uzimam brokoli i stavljam ga u tanjir. Tako je. A sada dodajem jaje i sve pažljivo mešam. A posle dodajem malo brašna i stavljam sve u tiganj da se prži. Sada dodajem po jedno jaje na svaku pljeskavicu i pokrivam poklopcem. Odvratno. A kako su moje jaje? Treba da proverim recept. Dakle... ne treba da zamenim lepinje? Jajetom, da, to će biti baš ono što treba. Kako su super! Dakle, skidam ljusku i sečem jaje na 2 dela. Da, sada dodajem paradajz, zatim salatu i viršle. Posle sipam kečap i može da se zatvori. Pogledajte kako to lepo izgleda. O, da, sviđa mi se, ali i ja sam već završila. Eto, moje jelo je također spremno. Prijatno, dušo. Dakle, hajde da započnemo degustaciju. Ovo jelo izgleda veoma zanimljivo. Ovo je kao pravi hamburger. Da, ukusno. A šta imamo sledeće? Hajde da probamo ovo jelo. Žumance, tečno, obožavam takvo. Da, prosto neverovatno. A šta je ovde? Nešto zeleno? Pa dobro, sad ću probati. Fuj, to je odvratno. Ne, to sigurno neću jesti. Odlučila sam, ovo su pobednici. Da, pobedili smo. Da, baci kocku. Hej! A sada želim ovakvo jelo. Hoću krofnu. Važi, sad ću je spremiti, to nije teško. Dakle, sipat ću testo u fritezu. Super, sada čekam. To je stvarno cool. Ali ja imam još zanimljiviju ideju. Sad ću napuniti kalupe šarenim testom. Da, koristit ću sve boje duge. Odlično, može da se zatvori. Kakva si ti pametnica? Ma bežite, gledajte kako ovdje radi profesionalac. Prelit ću moje krofne čokoladom. Uzet ću Nutellu naravno. O da, ovo će biti veoma ukusno. Super. A sada uzimam čokoladne mrvice i sipam ih na naše krofne. O da. A sada hajde da napravimo nešto jako zanimljivo. Svaka krofna će imati lice. Jel prepoznajete ko je to? Da, Labubu. I šta je tu tako zanimljivo? Ne razumem. Okej, vreme da izvadim svoje krofne. Kakav miris. Stavljam sve krofne na tanjir. I još jednu. Zatim dodajem šećer u prahu. I ukrašavam sve bobicama. Hej, ruke. Liv, vreme da otvoriš. Da, upravo si. Čini se da je gotovo. Pogledajte kako su zanimljive ove krofne. Kako su šarene i lepe. Odlično. Ne mogu da otvorim. Hajde. Neću se tako lako predati. U svakom slučaju ću te otvoriti. Hajde. Otvaraj se. Jo, kako me nervira. Ups. Ajoj, dete, pazi malo. Ajoj, izgleda da je neko malo preterao. To je smiješno. Ali sad je i kod mene sve spremno. Pogledajte. Odlično, prijatno. Wow, koliko ukusne hrane ima na stolu. Probat ću prvo ove krofne. Tako su šarene. O da, ukus je super. Idemo dalje.
A to sú klasičné krofne sa šećerom u prahu, uzet ću malinu, a zatim probati krofnu. O, da, super! Baš mi se sviđa ukus. Idemo dalje. Ove krofne su tako slatke. Da, i ukus je nevjerovatan. Oduševljena sam. To je pobjeda 100%. Čestitam! Da, znao sam da sam najbolji, za razliku od vas. Ne brini, dušo. Ako vam se dopao ovaj izazov, stavite like i zapratite naš kanal. A vidimo se uskoro. Ćao, ćao!